Mi radimo šiburak, drenjinu, znači nešto što generalno nije toliko prisutno na tržištu, a to je ovde u našem kraju pod Kopaoničkom, raste na svakom koraku. Prvi put kad sam ušla, to je bio jedan prazan prostor. I sad, nakon 5 godina, kad uđemo, u stvari vidimo šta je naš uspeh. Svi zajedno smo došli do nekog rezultata. Brend Ukusi moga kraja je našoj firmi dao jedan podsticaj da možemo svoje proizvode da plasiramo na tržište Srbije pod nekim dobrim uslovima i da ljudi mogu da osete taj pravi ukus svih tih proizvoda koje mi pravimo i koje radimo autentičan sa ovih kraja. Žig čuvarkuća znači da je sirovina domaćeg porekla i vrhunskog kvaliteta. Znači baš čuva onako i proizvođače, i dobavljače, i potrošače.